Ugledajući se na starijeg brata, tada petogodišnja Dejana Vesko poželela je da trenira plivanje. Da to nije bio samo dečiji hir, trenutna želja pokazuju rezultati medalje koje je Dejana do sada ostvarila. Za Dejanu dan počinje i završava se u bazenu Kikinskog sportskog centra Jezero. Pa ne znam, ja sam kao malo počela trenirati pa sam tako i zavolila. Krenula sam na takmičenje i to mi se svidjelo i ne znam, sad volim da treniram. Mnogi se ne bave sportom, mislim, mnoga deca moje godište se ne bave sportom, ali ja nekako volim da sam aktivna i to je to. Dejana ima jasan cilj od kog ne odstupa ni levo ni desno. Rekao sam, to su velike žrtve, to je posvećenost ovom sportu velika. I pored svega toga ona je odličan đak, dobra drugarica. Kada petogodišnja devojčica počne da trenira plivanje, onda se svi članovi porodice angažuju da pomognu. Ono što je za roditelje najvažnije svakako je zdravo odrastanje njihove dece. Voli i veoma je uporna i savjesna, ja kažem ponekad mi je teško da gledam što treninzi i učenje, sve to, ali izabrala je to, ima maksimalnu našu podršku i mislim da će sve to biti do kraja kako treba. Uz treninge takmičenja, Dejana je odlična učenica drugog razreda prirodno-matematičkog smera Kikinske gimnazije. Iako je dnevni ritam naporan, Dejana uspeva da nađe vremena za sve. Pa ne znam, ja jedva stižem, ali uspevam. Je li nešto trpi? Pa ponekad društvo, ali stižem. Od preko 150 medalja koje je do sada osvojila, Dejani su poslednji uspesi najdraži. Na nedavno održanom međunarodnom plivačkom mitingu u Skoplju Dejana je osvojila 4 medalje, a potom čak 5 na državnom prvenstvu čiji je domaćin bila Kikinda. Neka to bude pravi podstrek za sve ono dobro što za Dejanu tek sledi.